Pozdrav svim ljudima, narod, ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo ljudi igrati Driver San Francisco. Da vidite malo dok sam ja došao. Mislim, ovu igru sam već prešao jako davno. Ima čak i gameplay jedne epizode na kanalu. Tako da, opet sam skinuo ovu igricu i počeo da je igram. Što je jako dosta zanimljiva igrica, jako dobru priču ima i generalno volim Serial Drivera. Inače, vi se vjerojatno pitate zašto ne snimam CSGO. CSGO ne mogu da snimam pošto jednostavno ja sam do sada uvijek snimao sve sa Frapsom. Fraps više jednostavno valjda ne radi za Counter. I svi kažu da najbolje snimati Counter preko OBS-a, ali jednostavno ja ne mogu ni s OBS-om nešto lepo da snimam. Mislim, ne mogu uopšte. Čak sam pokušavao sa Magdom i sa par još drugara da setupujemo za snimanje CSGO-a, ali jednostavno moj PC mi jednostavno to ne dozvoljava, ali nadam se da ću uskoro kupiti drugi PC, tako da će to biti dobro. Kad budem uzao novi PC, to se nadam da će biti uskoro. Trebao bi početi da streamujem, tako da za sad bit će neki gameplayvi drugih nekih igrica, ali kad budem počeo da streamam, kad budem uzeo novu komp, samo će biti klipovi vezano za Counter i klipovi streamovi, tako da eto, ovo sad čisto ovako malo da se zezamo, vidimo što ima. Dobro, to sam ukratko teo da vam kažem, pričamo mi još o tome. Ajde vidimo ovdje s ovim našim glavnim, vidimo što ima. Tako da, kažem, stvarno, ukratko bi trebalo da kupim, znači, ubrzo novi PC koji će stvarno biti okej i moći da streamujem i tako dalje. Jer najveća želja mi je da streamujem, znači, čim bude počeo da streamujem, tad samo kreću, znači, baziranje kanala samo na CSGO, tako da znate. Mislim, 90% će biti Counter, ako ne 100%, tako da ono. Ja, to je igrica koja je bukvalno ono, najviše igram od svih online igrica. Mislim, čak ne igram nijednu igricu online, ono, osim Countera. Tako da, eto, ne mogu, dođem ovdje. Da, mogu, okej, ovdje je problem opet sa Jerichom. Ja mislim, sad ću odimo. Šta neki Aston Martin brale. Inače, ova igrica je stvarno jako dobra. Jako dobru grafiku i ima licencu za kola, brate, da se ubaci u igricu. Ja mislim da je ono to najbolje. Inače, igrica je 2011. godine, tako da grafika je stvarno jako dobra, brate. Stvarno je super grafika za to doba, ono, brate. Ono, 2011. već sada daleko, brate, tako da ono. Moram da sam u ovom krugu, dobro. Ne, ja sam mnogo blizu njoj. A, na 50 metara neki moram da budem, dobro. Da, da. Ja se pruzim još malo. Okej, mislim, nadam se da čujete sve okej. Ja sam dosta smanjio sad zvuk u igrici, ali zvuk auto je dosta pojačan. Mislim, dosta nekih 10%, mislim. Tako da, eto. Nemo, kao što vidite, znači, ovo mi se, ovo mi se mnogo sviđa ovoj igrici, zato što, kažem, licenca za kola, brate, kao što je to je Dodge, tako dalje. Šako dobro, fizika, vožnje i sve toga je stvarno jako dobra. Dokada su, da iskrenje, svima preporučujem u igricu, ako niste igrali, ja većina ne igrala, jebi ga unlucky, ono, za ovaj serijal, pošto više ne postoji. Odustali su iz Ubisofta da rade ovu igru, nažalost. Tako da, svaka preporuka da igrate ovu igricu.
Drive San Francisco, stvarno jako dobra. Tako da, što se tiče znači Kantera, to sam rekao, ja znači Kanter igram svaki dan, ali jednostavno ne mogu da snimam. Tako da tu sam unlucky, uskrećen. Strpite se, znači, braću, još malo, znači, ja mislim za nekih mjesec dana da ću uzeti novu komp. Znači, još malo brat uzima komp i kreće da snima i da streamuje Kanter. Što se tiče nekih ostalih serijala poput Lola, LOL ne igram već, pa boga mi, skoro godinu dana, ja mislim da ne igram LOL već i planiram da se vratim na tu igricu. Tako da, ono, ni od mojih drugara više retko ko igra više tu igricu, jednostavno smo morali ti igrica posle 5-6 godina, smori jako dosta. Nije više interesantna, aj moćemo li sproglica. Nije nam više interesantna igrica nikome, tako da šta ja znam. Igra se i dalje dosta normalno, to je jako popularna igrica, ali ne znam, mene i moji drugari to smorili, jednostavno to ne igramo više, tako da od nas tu nema ništa. O brat moj, šta bi brat moj. O, riba nam otišla. Čekaj, ću morati samo da upalim settings. Ovo malo da pojačam. To. Ha, da, ne možemo ovdje. Unlucky. Dobro. U mojim dreamima, nikada drugo. Ja mislim smo ovo prešli sad, valjda. Layla Sharon, assassin. You can bet your life she's our shooter from the helicopter, which means she's on Jericho's payroll. Dobro. Tako da eto, znate to što se tiče i Lola, znači Lol neće biti više na kanalu. To ono, 99% neće biti sigurno, to sam siguran. Ajmo još jednu misiću. Ja da idem ovdje. Znači, Lola nema više. Tako da, evo da ponim opet. Ako, tačnije kad kupim nov komp, kreće samo CSGO, tako da je to da znate. Nijem šta treba ovdje, trebam da rušim ova sranja. Ovo je malo unlucky. Nalazim. Ovo je dosadno. Znači malo me BPS, ali unlucky. Mislim moj komp nije nikako vidio ovo, jao. Irritantna neki put malo vožnja, vidite, sve za milimetar promašen, bre. Okej. Ovdje je više, malo nije 3. Ovo je večer dosta smorna misija. Ne volim ove misije što mora da se ruši, a ima ih poprilično dosta u igrici. Vidio. A Luković. Ovo te zadnje vuča pa možeš malo s njim da se igraš, ali namet, a ovo sad ako ne pokupim, ovo se pokupim. Dobro. Ne može sad brat da drifta, braćo. Ovdje se dosta gubi vremena. Ja moj nitra zaboravio na to, brat moj. Okej. Znači malo čuti, samo morao sam malo skoncentrišen da pohvatam ova sranja. Zbog vremena. 28 sekundi. I manjače, unlucky. Super, brat moj. If I don't take down those signs, there won't be a gig to go to.
Vidio. Ti koliko ima ovog sranja da se vata je. Da se vata, lol, što sam rekao. Da popatam, brat. Vidi govna žena. Ne. Lucky. When you came up with this crazy ass plan, I was kind of assuming you could drive. Dobro. Jo, smo prešli. Mislim iskreno da nećemo. Ali prešli smo. Okej, ljudi, ja mislim da bi to bilo to. Za ovaj klip, što želim da ste like, share, subscribe, uskoro očekujte, znači ne znam tačno kada, za nekih, otprilike nekih mjesec dana bi trebao uzeti nov komp, trebao bi da počnem da streamujem i da snimam CSGO, znači kanal će se bazirati samo na CSGO, ja mislim da će ovo biti posljednji klip dok ne kupim nov komp. A to je znači još nekih otprilike mjesec dana, tako za mjesec dana očekujte jako kvalitetne streamove, jako kvalitetne klipove što se tiče CSGO-a. Tako da eto, ako ste želi, još jednom kažemo, ostavite like, share i subscribe, zapratite me obvezno na Instagramu, sve u opisu klipa i vidimo u sljedećem klipu i nadam se live streamu CSGO-a. Veliki pozdrav!